I ono što hoću također da vas pitam, jako važno, radnici 1. maja ili bivši radnici 1. maja Pirotskog su često ovde kod vas u kancelariji i zainteresovani su pre svega za isplatu minimalnih zarada. Vaš radio je uvek objektivno i istinito informisao o svemu ono što se dešava i što se tiče pre svega radnika AHA Mure 1. maj kada su u pitanju 9 minimalnih zarada preko Fonda solidarnosti. Ja u potpunosti razumem radnike jer je prošlo već 10 meseci, da tako kažem, njima više nacionalna služba ne isplaćuje novčanu naknadu, tu su u pitanju i bračni parovi, ljudi nemaju nikakva primanja, ali ja opet apelujem na radnike da se strpe, jer nikakvim pritiscima nećemo moći da iznudimo da Fond solidarnosti isplati tih 9 minimalnih zarada, jer je to budžetska ustanova i on isključivo zavisi od priliva sredstava u budžetu. I ako se premijer hvali da je budžet sada stabilan, da imamo suficita, nisam ja protiv sportista, ako je sportistima isplaćena nagrada za osvojena prva, druga ili treća mesta na svetskom prvenstvu, mislim da treba da se sagledaju i radnici, ne mislimo mi samo na radnike 1. maja, ali da iz budžeta budu prebačena sredstva za isplatu tih 9 minimalnih zarada. Ono što je direktor Fonda solidarnosti rekao i na vašem radiju, da je sigurna isplata prve polovine radnika, znači negde do kraja godine, a druga polovina početkom januara, to i dalje ostaje kao moguća opcija. Međutim, postoje i neke najave da će možda biti neka isplata i krajem oktobra, ali to još uvek nije zvanično i ne bih želeo da radnici to sada shvate kao zdravo za gotovo i da evo, predsednik je izjavio, bit će isplata i u oktobru. Mi činimo maksimalne napore da pokušamo da preko fonda, ako je moguće, jedan deo radnika bude isplaćen i u oktobru. I želeo bih da opet apelujem da se ne delimo mi dole i ovi gore. Znači, fond će isplaćivati onako kako bude odlučio upravni odbor. Da li će u zavisnosti od datuma prijave ili po abecedi, to je stvar upravnog odbora, o tome ne odlučuje ni Rodoljub, ni direktor, već upravni odbor fonda.